Ćaos! Evo, dragi moji drugari, ja sam danas rešila da snimam jedan moj običan dan. Dakle, kako ja provodim svoje slobodno vrijeme. Kada radim, onda sam uglavnom na putu i ne znam, moj dan se sastoji toga, iz toga što ustanem, spakujem se, idem na put, putujem ceo dan, stignem tamo gde nastupam, spremam se, ide nastup, posle toga spavanje. Ako smo nekoliko dana u tom istom regionu, onda eto malo se trudimo da obiđemo, da vidimo šta ima, da se slikamo, da nam bude lepo i tako dalje. A kada sam kući, onda uglavnom sad sve zavisi da li imam neke obaveze ili nemam. Jedan dan mi je specijalno za to da ustanem, idem u nabavku, kupujem šta mi treba, ne znam, idem u Maxiju, zdravoj hrani, kozmetika, šminka i tako dalje, idem na depilaciju, ulepšavam se, spremam stan i tako dalje. Ako imam da skidam neke nove pesme, pravim neke planove, a ovako, baš kroz slobodan dan, kada nemam ništa, kada nemam nikakve obaveze, počinje tako što se ja lepo naspavam. Prvo što radim, pijem kafu. Sad nisam tela time da vas njavim. Zatim se šminkam se, oblačim se i onda idem da se vidim sa dragim ljudima. Ovaj dan uglavnom počinje oko 12-1-2 popodne, s obzirom da je moj bioritam totalno poremećen i da ja jednostavno ne mogu da zaspim pre 3, 4, 5, 6 ujutru i kad radim, kad ne radim, jer ja tako funkcionišem za njih 10 godina. Današnji dan je specifičan po tome i ustala sam ranije i zato se razlikuje od inače mojih slobodnih dana, jer se danas snima moja nova pesma. Moja četvrta pesma po redu, eto u posljednju godinu dana, i drugi duet. Pesmu snimam sa novosadskim reperom Tatulom, jako sam srećna. Nakon toga, pošto sljedeće nedelje idem u Dubaji, idem na odmor, idem kod mojeg dečka, on tamo živi, danas mi je dan da se vidim sa svim dragim ljudima i da uživam, da se ispozdravljamo, da kupim što mi treba za put i tako dalje. Tako da, posle snimanja pesme, idem da vidim mamu, tatu i brata. Zatim idem sa mamom u Big da vidim čisto onako malo što ima. Ne planiram neki shopping jer se nadam da ću shopping da obavim u Dubaju. Zatim, posle toga, idem da vidim baku i deku. Njih obožavam, idem da ih vidim kad imam vremena jednom nedeljno, ako nemam vremena jednom u dve nedelje. Obožavam da pričam sa njima i nakon toga idem da se vidim sa drugaricom Renatom. Primetila sam da kada izbacim sliku sa njom, si polude, si komentarišu, dobije milion poruka koja je od drugarica. Evo, imat ćete prilike da ju poznate. Završavam tako što idem u teretanu. Jer, eto, rešila sam da tako provedem dan, jer naredno dva dana radim, nastupam, u nedelju ću da se pakujem, sređujem i tako neću imati vremena ni za šta, tako da je danas malo dan za uživanje i druženje sa dragim ljudima. S obzirom da je ovo moj prvi vlog, ja ne znam da li ću ja sve raditi onako kako treba da radim, ja ću se potruditi da bude zanimljivo. Ne znam ni sama kako ću da reagujem na to da se snimam na ulici i da pričam i da me ljudi gledaju. Ajde, Bože pomozi, vidjet ćemo, a tek kako će moji dragi ljudi oko mene da reaguju kad krenem da ih snimam, ni to ne znam, ali ajde Bože pomozi, vidjet ćemo na što će se ovo liči i kako će da ispadne. Evo me, idem do kola, pa prava sa snimanje, auto, moj lavić, koji nema gdje ne bio, tako da evo, ljudi moji, ja sam krenula. I javljam vam se kasnije sa lica mesta. E pa ćao dragi moji, evo završeno je snimanje pesme. Dobili ste mali kratak pregled, detaljnije o svemu ćemo na snimanju spota.
jer hoćemo malo da vas držimo u neizvestnosti. I ovaj pesma će biti skroz u nekom drugom fazonu, totalno drugačija od ovoga što sam do sada snimala. Tako da ovaj će neki možda biti malo iznenađeni, ali meni se jako sviđa i mislim da će biti ovaj baš onako dobro, imamo već neke ideje za spot. Ovaj, nakon mog puta ćemo taman, će pesma taman biti završena. I ovaj, kada se vratim, odmah organizujem snimanje spota. To će biti u mom fazonu, naravno, provokativno, kao i uvek. Ovaj, i jedva čekam da čujete i nadam se da će se vama sviđati to. A do tada slušamo malo moju odiljenu pesmu Boga. Čima je vidim da bi opet odpomenuo polako i hvata. Dragi moji, evo, stižem lagano kod mojih, pa se vidimo. Ćete da upoznate moju mamu, tatu i brata. Ako su kući, svi mama jeste. Ovo je moja majka. Idemo malo do Biga. Evo nas. Mama je kupila džemperić, nisam kupila ništa. To jest, kupila sam lak za nokte i sjaj i to je to, ali dugo sam natražila i sam mogla da rađem u jednoj radnji, tako da sam baš srećna. I idemo još u par radnji i to je to. Inače, sa mamom kad se ide u kupovinu, to bi trebalo sve da se snima, da vidite kakve su to muke, jer ulazi u svaku radnju i gleda svaku stvar i sve je zanima. Ja imam baš nešto određeno tako što tražimo, ona ne, ona sve gleda i sve voli, sve se sviđa, se voli da pipne i da pogleda i ovaj, često i da proba, ali dobro, danas sam baš onako raspoložena, pošto sam snimala pesmu pa sam sresna, pa ovaj, mi je teško. Ćao! Evo, ljudi moji, upravo sam stigla u kući i samo da vam se jedin s vrata, ja moram da se presvučem, jer napolju je ogromna vrućina, a ja s mojim čizmama, sa svojim vezanim džemperom, tako da preslačem se u nešto podobnije za ove vremenske uslove, za 30 kusur stepeni ovaj, u drugoj polovini septembra. Tako da, čim se presvučem, ide malo da vidim i baku i deku i posle toga ovaj, idem da se vidim sa Renatom i dan završavamo sa treningom. Ćao! Evo, ja sam se presvukla i bit će mnogo lakše u sandalama i u haljinici nego u majici sa kratkim rukavima i u čizmama. Tako da, idemo dalje. Evo me, krenula sam. Sad ćete upoznati moju baku i deku. Ja ih inače ne zovem baka i deka, nego nena i deka. Jednostavno, nenu, moju baku zovem nena, zato što je ona, zove se Milena, nadimak je nena, tako je se zovu ceo život. A jako je mladolika i svi se misli da mi je majka. Na primjer, kada je me čuvala, dolazila po mene u školu kada sam bila mala. Tako da, ovaj, ja nju nisam doživljavala, ona za mene nije baka jer nikad nije imala bore i sad izgleda 20 godina mlađe, vidjet ćete. Tako da je ona za mene nena i deka je deka, to su mi po imena. Jako ih volim i kažem već svaki, trudim se što češće mogu da odlazim kod njih u posetu, makar jednom nedeljno, ako ne stignem, onda bar jednom u dve nedelje, ako nisam tu, onda se nekad ne vidimo mjesec dana, ali ovaj, jako volim da idem kod njih, volim da pričam sa njima i ovaj, oni su uvek tu da mi daju savjet i sve što treba. A ovaj, takođe, jako puno vremena sam provela sa njima kada sam bila mala, stalno su me čuvali, vodili su me u pizzeriju, u kineski restoran, to sam jako volela, i ovaj, na štrand i na more sam išla sa njima nekoliko puta po mesec dana, oni su mi bili kao drugi mama i tata, tako da ih obožavam. Dominanta,
Tako da, eto, ja sad idem dalje. Kaže, ja nije htjela da se snima jer nije sređena, nema frizuru i nije se lepo obukla. Eto, nisam joj najavila, ako mi je kriva, nisam smjela ni da najavljam. Rekao, misliće da sam luda. Ćaos! Evo nas, stigle smo do grada. Ovo je moja drugarica Renata. To je ona sa slika što svi pitate koje je, što dobijam milion poruka. Evo, stigle smo do grada. Idemo sad malo da prošetamo. Malo da popijemo kaficu, da se ispričamo i stračarimo. I i tako, vidite kako je lepa. Lepe smo. Tek će sad svi da nas gledaju ovako, kad idem s njom, svi bulje u nas. I sad još malo, dok se budemo snimali, tek će da bulje, da nismo normalne. Ali eto, to je to. Da. Vidimo se uskoro. Evo nas opet. Vraćamo se iz grada. Bio je krcat grad, pa nas je bilo malo sramota da se snimamo. Obećavamo sljedeći put više. Na početku sam prvi video, imajte razumevanja. Tako, bilo nam je lepo, istračarile smo se, popile kaficu i odo smo. Brdo love planiram da pustim, samo što ne mogu da je nađem, to je problem. Gde može biti? Nije ni ovo. I krećemo. U zamjenika liš. Po propisu da se veže. Tako je to, Renata me je napustila od one do Merkatora, a ja odoh na trening, dragi moji. Preslačem se i brzinski idem na trening. I evo, približavamo se moje teretani. Dakle, završila sam trening, umrala sam i ponovo se rodila. Obradila sam cao trening i još moram seriju prekušnjaka. Sada idemo odavno kući i uspuću da pojedem neku prolicu. I onda idem kući da perem kosu i da se sređujem lagano za sutra za klinicu. Trening je bio Body Combat. Mena se je radnika i borbačka sluša. Dakle, opasno. Body Combat je odličan trening ako ste mnogo nervozni. Ako vas nerviraju neki ljudi iz vaše okolina koji želite ih prebijete. Onda lepo odite na Body Combat. I zamišljate da bijete te ljubi iz vaše okoline i rezultat će tada biti još bolji. Tako da, eto, to je trening koji je kombinacija borilačkih vještina i aerobika. Odličan kardio trening, dobri masno nastavlje, imat ćete ovako lepe drugošnjake kao ja. I bit ćete sraćeni i ispunjeni. Ćao, dragi moji drugari. To bi bilo to od ovog dana. Ja sam obrla sve što sam imala, oprala sam kosu i svinirala sam se. Sad već više i ne znam koliko je sati, ima se godine 2 ujutru. Ja sam ustala u 8. Eto, svašta sam nešto danas stigla da uradim. I snimila sam pesmu, jedva čekam da ju čujete. I eto, upoznali ste neke moje drage ljude, neke niste, jer kući je bila samo mama, deka je spavao, baku nismo, baka nije htjela da se snima jer se nije sredila, kaže sljedeći put, tako da eto, bit će prilike da upoznate još i moju baku i
i, ovaj, i deku i tatu i brata. Ovaj, eto, to bi bilo to. I nadam se da ste svidio moj video, eto, ovo je moj prvi vlog. Tako da je ovo neki eksperiment i ovaj, ja ne znam, nadam se da će vam se svidjeti i da ćete me pratiti i dalje. Hvala vam što ste me gledali do kraja. I ako vam se svidjela, subscribe, like and share. Ljubim vas puno. Laku noć!